priča se puno o Don Bizi iz Kruševca koji tebe izaziva na meč. Da li će se taj meč desiti u Zadruzi ili na nekom drugom mestu, ne znam. Ja ću da pokušam sad da stupim sa Bizom u kontakt. Čisto da popričamo odakle taj rivalitet, odakle želja. Halo, dobroveče. Malo kasni ton. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, Bizu, da li se čujemo? Da, čujemo se. E, samo me slušaju u slušalicu, molim te. Dobro nam došao. Evo da čujemo se, da, naravno. E, odlično. Da pitam, odakle ta želja, odakle taj rivalitet, odakle to izazivanje Kristijana? Evo, prvo to. To potiče već par godina, zato što sam ja profesionalni bokser i to... Pozdrav za sve u studiju, naravno. Veliki pozdrav, Bizu. To traje već par godina. Mislim, Kristijanu svaka čast. On je veliki čovjek, velikog srca. Velikog srca, znači, to je jedno. I kad se bije i kad se puci. Pozdrav za tebe, Ogine. Znači, veliki pozdrav za najbolji voditelj u Srbiji, naravno. Hvala, Bizo, hvala. I naravno za Kristijana. Dobro. Dobro, mi ćemo sad malo vidjeti dok budemo pričali neke tvoje snimke koje se kače na YouTube. Kako bi ti volao da se desi ta borba, po kojim pravilima i eventualno gde? Pazi, on ne vadi pljugu. Po pravilima MMA. Da li se čujemo? Da. Čujemo se. Da li se čujemo? Čujemo se. Po pravilima MMA, to je borba bez pravila. Znači, koristi se boks, boks, taekwondo, znači, tajlanski boks, kung fu, znači, jednostavno sve borilačke veštine sjedinjene u jednom. Aha. Kristijan, evo tebe pitan, kakve su tebi šanse u borbi sa Bizom? Ja bih zamolio samo režiju dok mi pričamo, pustio malo Bizine snimke, da ljudi koji... Mi ne možemo večeras video call da obavimo zato što tehnički nemamo tu spravu večeras ovde, ali zato to malo da... Kakve su ti šanse? Znaš Bizu, kakve su šanse, kakve bi ta borba bila? Znam iz onih videoklipova i kao tih verbalnih prozivki preko interneta i tako dalje. Eto, ja ću mu dati šansu da... Naprimjer, na lep način da uđe u Zadrugu i da napravimo jedan spektakl, jednu vitešku borbu, pa da vidimo koliko je on to spreman, pošto sam ja gledao njegove treninge i... Sad publika vidi, mi nažalost ne vidimo ovde te videe. Ako može, režija, kliknite, prebacite ovde na TV da malo gledamo. Može da vide gosti, pošto ja sam gledao i u zatvoru i ovih dana sam... analizirao njihove veštine borbačke. I dobro, misliš kakva bi to bila borba? Pa kraj izvora tri putića. Imate grobnicu, ludnicu i imate bolnicu. I onda koji odaberemo? Samo Lepa Lukić je 20 godina već preparirana kad bi se to desilo. Bizo, da li si ti spreman za ovaj meč? Da li se čujemo? Mi te čujemo. Da li si spreman za ovaj meč? Naravno da sam spreman i tvrdim da ću Kristijana da pobedim. Tvrdim da ću Kristijana Golubovića, Aleksandra Kristijana Golubovića, pošto on ima dva imena, da pobedim. Ali bi volao to da se desi u Zadruzi, naravno. U Zadruzi, da to prati milione ljudi, pošto mene prate i Bosanci, i Hrvati, i Crnogorci, i dijaspora, ceo bivša Jugoslavija, znači. Znači, to treba jedan internacionalni meč, u stvari. Imam veliku podršku za tu borbu, znači. A naravno... 9000 prate. Pa to je bilo nešto... Imam u Grčke mitologije, a u stvari nešto kao... Kevin Ajvar me prate. To je Ahil i... Znači, znate... To bi nešto bilo... Kao Ahil i Hektor. Hanibal. Borba dva titana, tako. Tako je. Prevodioc. Dobro, Kristijan je, Bizo, imao je zamerku zato što si stalno sa cigaretom u snimcima, ustima. A pa vidite... Ja pušim medveđu paštetu. Pa zato što on ne puši. Da. Ali moj imidž je taj. Aha. Dobro. A moj imidž je takav da u svakom klipu to... Jer ljudi me zbog toga vole.
A ja nisam u stvarnosti takav baš. E, ali nemoj da me pobediš kao Čabarka pa Aleksandar, molim te. E, nisam čuo pitanje. Reko, ko Aleksandar Čabarka, pa nemoj da me slučajno pobediš. E, Aleksandar Čabarka, pa je neka druga priča, to je između vas dvoje. E, između vas dvoje, ja nikad u životu nikom nisam uredio porodicu, niti familiju. Ovo je poziv na borbu u zadruzi. Fair borbu, viteško, viteško, da. Na tvoj način. Da. I ne mogu da komentarišem nešto što se desilo između vas dvoje, gdje si ga ti prebio, razumeš? A on te hejtuje. Ja ne mogu stvarno da ulazim. Ja mogu da budem tu mirotvorac, ali to je teško jer je to već došlo do nekog stadijuma gdje vi ne možete da... Ali da vidiš, samo ukucaj. Stvarno, znači, pokušao bi da vas uvidim, ali teško jer pale su teške reči tu. Padaš ono kao trbušnjaci. U pravu si, Bizo. Hvala ti, Bizo, što si se javio. Ti si, znači, spreman. Ja ću vidjeti, ako bude prilike, da se vidimo i pre te zadruge i da se nađe najbolji način. Ne znam koliko je pametno da možda obojica budete u zadruzi u isto vreme, ali da možda Biza dođe namenski. Moj predlog je da ja budem u nekoj vrsti kao što je Miki rehaba, aj u zatvor, u onoj ćeliji, da mi napravi ovaj žeks. Stanem tamo, ja treniram, ja jedem, onaj moj, perfekcionizam u svemu. A njega da snimam sa cigarom, bolerom, kako on to izvodi, kung fu tehnike. I sada, kako treba ili kako ne treba čovjek da se ponaša pripreme za meč i onda za jedno mjesec, dva ili koliko mu treba da izađemo. Prepucavat ćemo se verbalno ovo i ono, znači priprema Schlagwort za to i onda ulazim u ring pod posebnim spektaklom. To na jezeru. Da, baklje. Improvizovana oktagon. Ja ispadam iz helikoptera, baklje na nogama, ludilo. Ludilo. Pravimo, znači, Las Vegas u Beogradu. Tako je, laseri, leteći ljudi. Eto. Haos. Bizo. Ja sam za taj predlog. Hvala ti što si javio. Ja se nadam, ćemo se ti ja vidjeti pre toga da napravimo neku širu priču. I eto da nastavimo. Da li se čujemo i dalje? Pa, čujemo se malo kasnije to, ali dobro. Bizo, hvala puno na javljanju. Ljudi, evo sad ste čuli da je to zaista poziv je otvoren. Čućemo se ponovo, Bizo, i možda će Biza doći u emisiju da napravimo, da proširimo ovu priču. Veliki pozdrav. Idemo dalje. Znači, evo, vidite već svašta se tu dešava. Ukucajte i raspitajte se ko je Biza, molim vas. Ivan Mitrović Biza, Don Kruševca. Tako je.